Rafa. Šišao sam se. To su novosti. Jeste spremni da vidite? Nemojte da se smijete. Gle, pičke, gle pičke jedne raspale smiju se. Govna. Ču se zaštreknem kad sam vidio ovog Fikreta u chatu. Kaže, tišina, šta se smijete, ja malo vas zaštreknem. Fikrete, malo fad umre zbog tebe. Smeju mi se što nisu tako lepi, pa da. Gledajte jo. Brat ne ide u Istanbul, gle kosa, brat. Gle kosa. Brat ne ide u Istanbul, vidite vi ovo. Brat ide u Istanbul samo u shopping, razumeš? Ha, nema presed, nikakav, ništa, ha, reši bre. U svakom slučaju, mnogo mi je lepo, zato što... duga kosa mi mnogo smeta, brat, ide mi na kurac više. Majke mi. Zato što... zato što ustanem ujutru, ko kurac mi frizura, ne mogu da očešljam, ne mogu ništa da je sredim najnormalnije, mora da koristiš neke proizvode za kosu što ti propaste kosu. I onda, brate, šta mi znači duga kosa? Ništa. Uvijek ću ovako mi do jaja.